Želeo bih nešto i na srpskom jeziku da vam kažem i zbog srpskih medija. Hteo bih i na srpskom jeziku vam nešto skazati i za srpske žurnaliste. Da sam veoma zabrinut zbog situacije na Kosovu i Metohiji. Ja ošem zaumovan i za situaciju na Kosovu i Metohiji. Posebno po pitanju poslednjih događaja i pokušaja Albanaca da gotovo donesu odluku o ukidanju srpske liste. Особенно из-за последних событий и попыток албанцев привести такое, чтобы совсем убрать сербский список. Сербская листа и партия, которая добила 96% голосов косовско-метохийских сербов. Сербский список – это партия, которая получила 96% голосов косовских сербов. I ona imala našu podršku, podršku Beograda. I ona imala našu podršku, to je podršku Beograda. Izmislili su nekakvu priču o trovanju. Oni pridumali kakvu istoriju o otrovljenju. Kovertama iz Srbije. Konvertama iz Srbije. I pri tome su rekli da su članovi Centralne izborne komisije otrovani, a nijedan Srbin među članovima Centralne izborne komisije nije otrovan. I prijatno skazali što vse členi CIK, a nije otrovljeni, pričom nije jedin člen Srbije. Samo prevedite šta je CIK. Centralna izbirateljna komisija. I pričom nije jedin člen Srbije, nije otrovljeni. Sad više nisu sigurni da su otrovani. I sečas oni uže ne uvjereni što nije otrovljeni. Sad više ne znaju šta da izmisle, ali sad konstatuju da je potrebno ukinuti srpsku listu. Sečas oni uže ne znaju što uže pridumać, no zato utvrđaju što nada ubrati srpski spisak. Ja samo želim da vam kažem da će to stvoriti katastrofalne posledice, ostaviti katastrofalne posledice na odnose Srba i Albanaca. No ja mogu vam skazati što je to ostaviti katastrofičke posledstve po odnošenju Srba i Albanca. Jer će Srbi morati, jer Srba više neće biti u institucijama. Potomu što Srba boljše u institutah ne budet. A vi znate kad Srba nema institucijama, onda znate gde ih ima. I vi sami znate, jesli Srba nije u institutah, znate gde oni jeste. I kako će morati da štite i da čuvaju svoju slobodu i svoje ognjište. I kakim obrazom oni budu sahranjati i zašišćati svoju slobodu i svoj dom. I zato smo mi molili naše zapadne partnere i sve drugo da se i oni urazume zajedno sa Albancima, da im ne pomažu u tim bolesnim ciljevima, u protivnom plašim se da se bližimo katastrofi. I potomu mi prosilim naših zapadnih partnerov, štobi oni tože prišli v svoj um i štobi oni pomagali albanцам v etih svojih boljnim namirenjem, inače mi pridjom k katastrofičskim miru. Inače, sve što su radili, radili su zajedno do sada sa jednim ciljem uništenja srpske liste. I vse što oni delali s jednoj cilju, i eto uništaženje srpskog spiska. Da, i oni, konečno, v mjesecu rabotali po etom povodu. Dakle, to je velika briga za nas, još jedan put hvala Rusiji i ja sam se dogovorio sa predsednikom Putinom da se u decembru mesecu vidimo i veoma se radujem tom susretu. I potomu spasiba Rusiji. Ja, kstati, dogovorio sam s predsednikom Putinom v dekabri ovog goda vstretica. Moj vstretim se v Rusiji. A očekujemo uskoro posetu premijera Medvedeva. A vskori mi ožedajem vizit za nekoliko dana. Medvedeva, čez nekoliko dana. Da zajednički proslavimo oslobođenje Beograda i Srbije. Što bi savmjesno odpraznovati oslobođenje Beograda i Srbije. A vama kao predsedniku Saveta Federacije beskrajno hvala na vašem stalnom zalaganju za razvoj najbližih prijateljskih odnosa sa Srbijom. A vam, kao predsedatelju pravitelstva Saveta, predsedatelju Saveta Federacije, beskonečno spasiba za to što vi, za vaš lični vklad v odnošenje Srbije i Rusije. I nadamo se da ćete nas još češće posećivati u budućnosti. I ja nadeju što vi u budućem budete nas češće posećivati.